Ne hoće se... Nisi uplašeno, nemoj da se... Nisi, a? Nisi, sigurno. Koje ti je ovo takmičenje pored? Imaš, uuu, znači. Bravo. Imaš neke dobre rezultate? Pa, imam. Imaš? Imam. Ali sada sad ima da budu još bolje. Koja je tvoja disciplina? Sad idem u 50 pravu i poslijem s tomu šovječu. Imaš neke medalje? Šta? Medalje neke, ali imaš? Pa, nadamo se da ima da bude. Ovdje, a ranije? Ranije ima. Dobro, samo napred. Kad plivaš? Vidimo se.